Dobar dan svima. Želeo bih da se zahvalim svim predstavnicima medija koji su došli danas da isprate našu konferenciju za medije. Zahvaljujem se gospođi Paunović koja je odužila svoju konferenciju, ali mi je dala odličan šlagvort za neke stvari koje ću vrlo rado reći na kraju svog izlaganja. Izvinjavam se. Kao što verovatno svi znate, moj kolega Đorđo Đorđić i ja smo juče napustili poslanički klub Stranke slobode i pravde i od juče praktično u Narodnoj skupštini Republike Srbije nastupamo kao samostalni poslanici. Razloga za to ima nekoliko. Ja sam jedan od ljudi koji sa Draganom Đilasom sarađuje još od 2014. godine. Nisam ga poznavao dok je bio gradonačelnik Beograda, tako da ni ja lično, niti sindikat koji ja predvodim, nismo imali apsolutno nikakve koristi od njegovog mandata, ali sam smatrao i dalje smatram da je on jedan izuzetno sposoban čovek koji je mogao Srbiju da povede u nekom drugom pravcu. Mislim da sam ja jedan od poslednjih, ako ne i poslednji čovek koji je sarađivao sa njim još od 2014. godine, rešio sam da napustim poslanički klub onoga trenutka kada sam procenio da tu više nema apsolutno nikakvog poštovanja ni prema meni kao narodnom poslaniku, a ni prema udruženim sindikatima Srbije Sloga, koji su zbog podrške svih ovih 10 godina žestoko ispaštali kako organizacije, kako nemogućnost formiranja sindikata, tako i pojedinci. Ja o Draganu Đilasu i o svim ljudima iz Stranke slobode i pravde nikada neću reći ni jednu jedinu lošu i ružnu reč. Prvo, to je nešto što moje domaće kućno vaspitanje ne dozvoljava. Ne želim da kažem bilo šta loše o ljudima sa kojima sam prošao i dobro i loše, sa ljudima sa kojima sam sedeo, pio kafu, ručao ovde u Skupštini godinama, a to što pojedinci već koliko juče kreću sa nekim neistinama i sa blaćenjem Đorđa i mene, to neka služi njima na čast i neka im je sa srećom sa takvim izjavama. Kao što sam rekao, ja o tome ne želim da se izjašnjavam. Ono što ćemo mi raditi u narednom periodu, ja ću biti potpuno direktan i otvoren sa vama, znači bez ikakvih uvijanja. U planu nam je da oformimo jednu ozbiljnu radničku stranku u Srbiji. Svi smo svesni i vidimo da se u Srbiji danas svi bave tabloidnim tračevima, da se veoma malo govori o životu običnog čoveka, da mi danas ne govorimo o cenama koje divljaju, da ne govorimo o malim platama, da ne govorimo o lošem položaju i statusu radnika, da ne govorimo o tome da se ljudi u Juri i na nekim drugim mestima tuku, maltretiraju. Danas postoji običan čovek, ponižen čovek, čovek koji nema na koga da se osloni. I to je ono što će biti naš fokus u narednom periodu. Imali ste prilike pre nekoliko minuta da čujete izlaganje koleginice Snežane Paunović, koja na pitanje novinara apsolutno nije znala da odgovori i okrenula je priču na potpuno drugu stranu, a pitanje je bilo direktno: da li vi podržavate sindikate? Naravno da Socijalistička partija Srbije ne podržava sindikate, naravno da ih nikada nije podržavala i naravno da je za vreme vlasti Socijalističke partije Srbije radnik radio za 3 marke ili za 5 maraka, tako da nemamo apsolutno ni jednu jedinu političku organizaciju koja se danas bavi problemima radnika. Ja sam neko ko je u ovoj skupštini, evo sada već drugi mandat, i nisam zadovoljan vremenom i prostorom koji sam imao da govorim o problemima radnika. Svi koji su imali priliku da slušaju moje govore znaju da sam ja uvek, apsolutno svaki put, govorio o problemima radničke klase u Srbiji. Nikada nisam izlazio van te teme i u narednom periodu ću isto time nastaviti da se bavim. Odluka koju smo Đorđo i ja doneli za mene nije bila laka. Mi nismo političari, moramo da naglasimo da ni on ni ja nismo nikada živeli od politike i ne zavisimo od bilo koga, potpuno smo nezavisni. Sa te strane smo procenili da je u ovom trenutku najbolje da pokrenemo jednu novu priču koja apsolutno nikada nije postojala u Srbiji
i koje će, ja verujem, u nekom narednom periodu biti jedna ozbiljna politička organizacija, opoziciona, da naglasim. U narednim danima i nedeljama, i tu ću biti potpuno iskren, očekujemo da formiramo i poslanički klub ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije, koji će za početak biti pod imenom Pokret radnika Sloga, koji je registrovan, ali već u naredne dve ili tri nedelje krećemo sa prikupljanjem potpisa za registraciju nove političke organizacije, koja će biti utočište za sve one ponižene, obespravljene, za sve one koji nemaju kome da se obrate, koji ne mogu da očekuju pomoć ni od koga. Sindikati su u Srbiji, kao ostalom svuda u svetu, kao institucije oslabljeni, neoliberalni kapitalizam je sindikalni pokret zgazio i ne postoji drugi način i drugi model da se običan čovek zaštiti nego da priđe jednoj ozbiljnoj radničkoj partiji koja će se baviti tim problemima. U narednim danima i nedeljama imaćete prilike da vidite koji će se sve tu ljudi priključiti novoj organizaciji. Tu će biti i dobro poznatih političkih lica, biće i najvećih žrtava ovog režima, biće i nekih potpuno novih ljudi, nekih novih lica koji se nikada politikom nisu bavili i mislim da ćemo biti jedno veliko iznenađenje. Ja neću sada govoriti, pustit ću da ti ljudi sami obaveste medije i kažu ko su oni, a posle njihovog ulaska, nekih od njih, ja mislim da će sve one koji govore da smo se mi prodali, da ćemo mi biti sa SNS-om, biti sramota kada budu videli ko su ti ljudi koji će ići sa nama. Suština cele priče, i stojim iza toga, niti ćemo preći u Srpsku naprednu stranku, kao što neki naši dojučerašnji saborci govore, niti ćemo imati bilo kakve veze sa njima, nego krećemo u formiranje nove političke organizacije, koju sam već najavio, i za koju ćemo se potruditi da skupimo potpise u rekordnom roku. Udruženi sindikati Srbije Sloga, čiji sam ja predsednik, broje između 70 i 80 hiljada članova u Srbiji. Sindikati su u Srbiji u tome podcenjeni i mi upravo hoćemo da dokažemo da sindikalni pokret ima snagu i ima težinu da može da prikupi 10 hiljada potpisa za radničku partiju. Ja u ovome nisam sam, imam jednoglasnu podršku svih mojih saboraca i svih mojih kolega iz sindikata. Želeo bih još jedan put da se zahvalim i Draganu Đilasu i svim ljudima iz Stranke slobode i pravde na dosadašnjem radu. Ja sam neko ko je u ovom mandatu doveo 4 poslanika, plus ja 5, koji su ljudi koji su došli iz sindikata Sloga. Učestvovao sam u formiranju više od 10 gradskih i opštinskih odbora. Moram da naglasim da nikada nisam bio član Stranke slobode i pravde, nego sam tu bio član predsedništva kao nestranačka ličnost. I učestvovao sam u dovođenju, zajedno sa svojim kolegama i saborcima, više stotina članova u Stranku slobode i pravde. Znači, dao sam svoj maksimum, posvetio sam se tome, mnogi moji ljudi su zbog toga imali ozbiljnih problema na svojim radnim mestima i onog trenutka, kao što sam rekao, kada sam procenio da jednostavno više poštovanja nema ni prema meni, ni prema mojoj organizaciji, tu odluku sam saopštio Draganu Đilasu još pre više od 4 meseca, znači odmah nakon završetka lokalnih izbora. Moram da priznam da sam bio razočaran raspadom koalicije Srbije protiv nasilja, zato što sam smatrao da je to nakon Saveza za Srbiju jedina ozbiljna politička grupacija koja je mogla da ugrozi režim Srpske napredne stranke na svim nivoima. Ne želim da govorim da li su pravo oni koji su izašli na izbore ili oni koji su bojkotovali, to sad nije ni važno, ali da je veliko razočarenje nastupilo i kod mene i kod svih ljudi koji su, da kažem, bili glasači opozicije, to je činjenica, i mi jednostavno želimo da vratimo i da probamo da uvedemo normalnost, da se bavimo nekim običnim temama, nekim običnim ljudima, bez uvreda, bez teških reči. Koliko to budemo mogli, vidjet ćemo. Ja sam siguran da ćemo uspeti i u narednim danima ćemo obavestiti građane i ljude gde će moći da dođu i da potpišu podršku novoj radničkoj partiji koja će biti u osnivanju. U narednih nekoliko dana ćemo formirati inicijativni odbor koji će pokrenuti celu organizaciju
registracije stranke i ja očekujem veliku podršku tome. Još jednom kažem, o svojim dojučerašnjim saborcima i prijateljima neću reći ni jednu jedinu ružnu reč, želim im svu sreću u daljem radu i nadam se da ćemo u budućnosti moći ponovo da sarađujemo, ali pod nekim drugačijim okolnostima i drugačijim uslovima. Sada će se obratiti moj kolega i prijatelj Đorđo Đorđić, a nakon toga ćemo biti spremni da odgovorimo na sva vaša pitanja. Hvala. Je li ovo dovoljno visoko za mene? Jeste. Daš čoveku vlast i mikrofon i vidiš kakav je. Čovek uzeo mikrofon, ne pušta ga. Pa pre svega želim ja sve da vas ovde pozdravim. Drago mi je neki način što vas vidim u ovolikom broju. Ja bih hteo, Željko je manje više rekao većinu stvari zbog kojih se mi nalazimo na ovom mestu na kom se danas nalazimo, što meni moram priznati nije uopšte drago, jer ja sam čovek koji je osnivao, pravio stranku Slobode Pravde zajedno sa ovim čovekom, sa Draganom Đilasom i sa mnogim ljudima koji na moju veliku žalost nisu više u ovoj stranci, a to su ljudi koji su dali nemerljiv doprinos stranci Slobode i Pravde, a to je jedan Ljuban Panić, to je jedan Aleksandar Bijelić, I mnogi, mnogi drugi koje ja ne bih nabrajao, ali ovi ljudi su jako bitni za organizaciju koja je stvarana i koja je dostigla, mora se priznati, jednu ozbiljnu reputaciju. Razlozi mog izlaska ima ih više, zaista ima ih više, ali ja bih naveo samo neke i bez mnogo patetike rekao da odnosi koji su bili unutra stranke Slobode i Pravde su bili i još uvek su dosta narušeni, da tu vlada jedna vrsta duboke neiskrenosti, što za mene je pomalo i neverovatno, jer su to sve zreli i ostvareni ljudi, svako koliko ja znam u nekom svom polju. Ono što je mene opredelilo za taj izlazak su pre svega ti jedni loši odnosi koji ne datiraju od skoro, oni datiraju od onog prvog mandata, kada smo bili svi u prvom mandatu, tada smo svi mi manje više upoznali jedne druge kroz jedno vreme koje provodimo ovde. A onda sam doživao jedno veliko razočarenje koje nisam mogao i dan danas me drži taj osjećaj tog, kako bih vam rekao, poverenja koje nam je narod dao u mesecu decembru. Mi smo dobili kao opozicija 1.150.000 glasova. 1.150.000 glasova. Zajedno sa novim DSS-om, koliko mi se čini. Mi smo spojili nespojivo. Sujete su se pojele. Krenuli smo prema jednom cilju, krenuli smo gore. Da bi na našu inicijativu, mislim, cijele opozicije Srbije protiv nasilja, bojkotovali izbore koji su bili 2. juna. Ja nisam mogao da objasnim sebi, prvo sebi, a onda ljudima oko sebe, i nisam želeo da prihvatim da 8 godina će biti apstinencije na lokalnim nivoima. Ne mogu da shvatim da izlazimo 2 puta na republičke izbore, 3 puta na beogradske izbore, i da ja treba da se vratim u Sremsku Mitrovicu da kažem mojim ljudima, ne, vi bojkotujte. Ne, Đorđo Đorđić će biti narodni poslanik i vi ste radili za te ljude koji su u parlamentu, ali vi bojkotujte dalje jer nema uslova. Kad ih je bilo? Kada su uslovi bili? Kada će uslovi biti? Hajmo iskreno, nema problema, evo, ajde da pričamo iskreno. To su stvari koje mene bole. Ja sam neko ko je 30 godina u sportu i znam da primam udarce sportske. Lično baš i ne znam da primam, slab sam u tome i reagujem onako poprilično burno i vrlo nezgodno. Ali ljudi moji, ja sam kao predsednik koji je vodio gradski odbor, koji je vodio pokrajinski odbor, shvatao to sve lično. Ljudi kažu, politika nije lična, vrlo je lična. Vi s tim ljudima jedete, pijete, živite, sarađujemo. Mi smo neki prijatelji, mi se borimo protiv ovog totalitarizma. Ja uopšte neću da pričam više o naprednoj Srpskoj naprednoj stranci, ona nije nama problem. Nama je problem konsolidacija unutar naših redova. Po Bogu, ko je lider opozicije? Pa koga je briga u Srbiji ko je lider opozicije? Narod ne zanima šta smo mi uradili. Narod zanima da se mi dogovorimo. Ljudi, možete li da uradite ili ne možete? Ne možete. Sklonite se. Ima neko valja ko može u ovoj Srbiji. Ja ne mogu da prihvatim te neke stvari. Možda su moje obrazloženja loša. Možda ja nisam u pravu. Možda ja stvari ne vidim dobro. Ali ja više ne želim da budem poslanik koji će raditi jedne te iste stvari. Koga zanima šta vozi otac predsednika države? Pa koga to zanima? Dođite u Sremsku Mitrovicu, Kikindu, Zrenjanin, Suboticu, gde god. Pa pitajte ljude šta njih zanima, kako će da odhrani dete, kako će da školuje dete. Razumijem da u nekoj demokratiji normalno može se priča o tome, ali mi nismo u toj demokratiji.
Mi ne treba da se bavimo, to su sve razlozi, možda sam preširok, ali ja vam kažem, ja sam lično nekim stvarima neobjašnjivim uvređen. I ne mogu to više da trpim i ne želim da to prihvatim. Šta ne želim da prihvatim još? Mi smo potpuno različitih shvatanja. Ja ne želim da mi stranka, bilo koja, kaže ti moraš da uradiš ovo ili moraš da uradiš ono. Ne. Ne. Koja je cena toga? Evo, ja ću da je plaćam. Ja sam spreman da je plaćam. Da li smo mi vlast ili opozicija? Evo, vreme će da pokaže, samo da se ne busamo previše u grudi. Polako. A ko je šta radio? I o tome možda se priča. Mada to nije sada tema. Ja ne želim da zavežem, da budem taj koji će dići ruku za sankcije Rusima. Ne zato što ja njih volim, nego zato što neću da zavodim sankcije. Mi smo svi živeli u tom ludom vremenu. Zašto ja to da radim? Ja to ne želim. Ja bi tu dosta stvari ima s kojima se meni nisam slagao. Ali dok je god sam bio u Stranci slobode i pravde, za 6 godina od samog osnivanja nikada ni jednu stvar, ni jedan gest nisam uradio protiv svoje organizacije. Su moji prijatelji, mnogi od njih, ne svi, mnogi od njih, poštujem i respektujem. Ja sam u Stranku slobode i pravde došao zbog Dragana Đilasa tačka. Kada sam izlazio, ja sam se njemu javio kao prijatelju. Dao mu ruku i to je za mene kraj. Iz mojih usta nikada nećete čuti on jednom čovjeku koji je sedeo za mojim stolom i jeo. I to je za mene kraj. Možda ja nisam političar, možda nikada neću uspjeti u ovome. Ja želim da promenim Srbiju, da Srbija bude bolje mjesto, stvarno. Ja sam igrao u 17 zemalja i mi toliko kapacitete i kvalitete imamo da mi toga nismo svjesni. Nas je podela sujeta pojela. Ne smiješ misliti drugačije od ono kako misli vlast, jer si protiv države. Ali ne smiješ ni misliti kako protiv opozicije, jer si onda SNS, dokle to ide, ljudi? Imamo li mi pravo na svoje mišljenje ili nemamo pravo na svoje mišljenje? Očigledno, ne, da nemamo. I zato smo se mi odvojili i stali ovdje pred vas i rekli ono što imamo da vam kažemo. Vreme će da nas sudi i naši postupci će nama da sude također. Ono što je za mene bitno, vjerovatno iz ovog čovjeka, da ja imam podršku svoje porodice. I to je i ljudi sa kojima sam ja vrlo blizak, koji su za mene vrlo bitni. I mogu bi vam pričati ovako do jutra, ali nema više smisla. Vjerovatno ste čuli sve što ima da čujete. Zahvalio bih se svim ljudima u Stranci slobode i pravde, ne svim, ali ja ću tako da kažem, koji su pre svega moji prijatelji, Draganu koji mi je dao pre svega poverenje da budem poslanik, ali verujte mi, toliko je rada, kilometara, požrtvovanja iza nas da mislim da smo mi to itekako zaslužili. Žao mi je što ću sad ovo na kraju reći, ali ljudi koji su pravili organizaciju nisu tu, naveo sam 2 čovjeka, ima ih itekako još, a mnogi koji nisu bili ni u jednoj perspektivi, oni su postali neko i nešto. Ali dobro, to je život, to je valjda politika, ne znam. Idemo dalje, dakle, je Bog nama u pomoći, mi smo uzeli blagoslov što je za nas dvojicu jako bitno, za mene izuzetno bitno i vidjet ćemo kuda će nas to sve odvesti. Hvala vam na pažnji, ja sam tu ako mogu šta da odgovorim, ako treba i tako dalje. Branko Lazić, televizija Informer, ako možemo da postavljamo pitanja. Vi ste rekli, to je jako lepo s vaše strane, da nećete da pričate loše o ljudima sa kojima ste do danas bili. Molim? Koga pitate, mene ili maloga? Pitamo obojicu. Međutim, vi ste sad vrlo emotivno dosta toga i rekli, sa čime niste bili zadovoljni. Mene interesuje da li su tačne informacije da je poslanica iz Renjanina Sonja Pernat rekla da kada su vam tražili, kada je Marinika tražila i Đilas da vratite mandate, da se ona usprotivila i da je rekla Marinika nisi ni ti vraćala mandat kad si menjala stranke i da su je onda čak i fizički napali, odnosno Marinika i Đilas. Dragan Đilas ne može nikog fizički da napadne, šta god vam ko govorio, to nije taj čovjek. Tačka. Za ostalo ne znam, ni ja ni gospodin Željko nismo bili tamo. Nismo bili prisutni, nismo bili pozvani, mi smo jučer izašli i mi smo vam rekli na početku izlaganja, mi uopšte nemamo namjeru da pričamo o njima. Jako je ružno i u našem srpskom narodu to i postoji da čim od nekog vodeš tip zapljuneš taj bunar, nema potrebe, mi imamo drugačije stave. Sve, neka shvati ko kako hoće naš izlazak, mi ćemo ovog ureda do kraja, ali ovu informaciju, mi smo isto pročitali iz medija kao i vi, zaista ne znam ako, Željko možda zna nešto više, ja nisam bio tu i zaista ne znam, znam samo da Dragan Đilas nikoga neće fizički napasti. Ali može kratko pitanje za gospodina Veselinovića, ukoliko znate odgovor na ovo pitanje, i drugo pitanje je da li će i Sonja da se pridruži, odnosno da ode iz Stranke slobode i pravde.
Na ono vaše prvo pitanje, ja znam da je juče bio sastanak, mislim, to je običaj već duži niz godina da ponedeljkom u 16 časova ima sastanak predsedništva. Šta se juče tamo tačno desilo, ja to ne znam. Isto kao i Đorđo, ne verujem da je bilo fizičkog obračuna, verbalnog da, to sam apsolutno siguran, ali fizičkog ne verujem. Što se tiče Sonje Pernat, nažalost ona je imala u toku noći ličnu tragediju, preminuo je otac, tako da bih, što se kaže, iz pijeteta i poštovanja prema Sonji i njenoj porodici, ostavio nekoliko dana da ona, što da kažem, ožali oca. Ja sam se čuo sa njom, jutro se izjavio i saučešće normalno, ali ona je veoma potrešena time i jednostavno pustit ćemo da ona, eto, malo ožali oca, pa će ona sama reći neke svoje naredne korake. Hvala vam, evo i mi u ime televizije Informer nismo znali i izražavamo saučešće zaista poslanici. Pa, nova vest, to smo i mi saznali pre dva sata. Hvala vam. Hvala vam. Kad je u pitanju poslanički klub, s kim nameravate da ga pravite? Da li može i gospodin Ristić u to uključen? Ko bi mogao da s vama napravi poslanički klub, ako ga pravite? To mi je jedan sve. I drugo me zanima, dve stvari me zanimaju. Vi ste rekli da ste partija levica, odnosno bavit ćete se zaštitom radničkih prava i sve ostalo, onda, a predstavnik ste jednog sindikata. Ono što ja znam iz istorije evropskog parlamentarizma, laborističke stranke uglavnom sarađuju sa svim sindikatima, pa da li ćete onda svim sindikatima da se obratite da zajednički pravite partiju ili će samo Sloga da pravi? I zanima me na kraju kakav je vaš stav prema Evropskoj uniji, je li ipak to vododelnica i Kosovo kad su u pitanju političke stranke, pošto ćete praviti novo. Hvala. Što se tiče drugih sindikata, ja moram da kažem da sam zadnjih godina imao više puta pozive i da kažem predloge ljudi iz te branše, znači bez obzira iz kog su sindikata, da se formira jedna radnička partija. Ja sam to uporno odbijao zato što sam smatrao da u tom trenutku jednostavno nije dobro vreme za tako nešto i da jednostavno treba nešto da sazri. Mislim da je sada pravi trenutak. Mislim da je sada odličan moment za tako nešto. Mi ćemo pozvati i naravno ja pozivam i ovim putem apsolutno sve sindikate koji hoće da se priključe u pravljenju stranke. Znači, nije to sad ekskluzivno pravo udruženih sindikata Srbije Sloga, nego jednostavno pozivamo i druge da ukoliko hoće na jedan pravi, iskren, partnerski način i partnerski odnos da pravimo jednu radničku partiju, mi smo apsolutno otvoreni za sve. Ja moram da napomenem da su odnosi u sindikatima gori nego odnosi među političkim partijama u Srbiji. Ako gledate, svi gledate kako funkcioniše Skupština Srbije i kako funkcioniše politička scena u Srbiji, onda možete da vi mislite da je u sindikatima 10 puta gore. Toliko je to posvađano, toliko je to nesložno, toliko je to sujete lične. Ja se nadam da tu ima dovoljno razuma kod pojedinaca da oni hoće da se priključe tome. Jednostavno, mi smo inicijativu pokrenuli, svi su dobrodošli i u narednom periodu ćemo apsolutno, da kažem, raditi na tome. Ima ljudi koji će se narednih dana, da kažem, izjasniti iz drugih sindikata koji hoće da, sa kojima smo već obavili razgovor, ali nije korektno da ja to govorim u njihovo ime. Tako da ćemo biti jedna moderna levičarska stranka, ali ćemo se sa druge strane, da kažem, boriti za neke druge stvari koje su prioritetne za ovaj narod, ali mislim da Đorđo kao najveći Srbin, što bi tako mogli da kažemo, svi smo mi Srbi naravno, ali kao najveći patriota koga sam ja upoznao u ovoj skupštini, može više o tome da kaže. Poslanički klub, kao što sam najavio, radimo na tome, formirat ćemo ga svakako u narednih 2 ili 3 nedelje, ali ono što je važno, nećemo u taj klub primati svakog, jer teme kojima ćemo se mi baviti su usko stručne teme i to će morati da rade ljudi koji, da kažem, mogu da iznesu tu priču koja nije laka, jer u Srbiji, nažalost, imate veoma mali broj ljudi koji se razumeju u probleme radnika, pogotovo političari. Lako je reći podržavam prosvete radnike, podržavam, da kažem, neke druge sfere,
ali je poenta u tome kako prići tom čoveku. Jer tom čoveku, da bi vam verovao, običan čovek, vi morate da budete neko ko dolazi iz njegovog milija. Ja sam neko ko je treća generacija radnika u Železari Smederevo. Moji su svi bili obični radnici. Ja sam 13 godina radio u fabrici i vrlo dobro znam šta muči običnog čoveka, vrlo dobro znam kako njemu pristupiti i kako sa njim razgovarati. Političari, salonski političari u odelima i kravatama mogu da iznesu floskule, ali nažalost njima niko neće verovati. Hvala. Pa da će biti Ristić s nama, ne smijem da ti kažem, razglasit ćeš. Ako razglasiš, onda će nam sve otići. Kako mi se Lazović namrštio kad je rekao da sam najveći Srbin. Svi smo mi Srbi. Ko je kakav Srbin, to mora da pitati i da razgovarati s onim koji su dojeli na Kosovo. Oni znaju, mora ti isto. Ti ljudi koji idu na Kosovo, to su pravi Srbi, to su pravi patriote, ti koji žive u enklavama i koji jedva spajaju kraj s krajem. Bilo bi dobro, ja ću da pišem Ani Brnabić da nas sve stavi u jedan autobus i da nas odvede dole, bilo bi vrlo dobro, jer je Ustav u Srbiji, mislim, vi mene pitate za Kosovo, ja nemam da odgovorim pitanje to, Kosovo je u Ustavu Srbije, Kosovo je Srbija, tačka, gotovo, nema razgovora nikako. A što se tiče, te sam još jednu stvar da kažem, zaboravio sam ako mogu da kažem, ono što opozicija mora da uradi, to je da se preko noći konsoliduje i da se zapitamo svi, i ja s vama zajedno, šta to ne odgovara u ovoj konstelaciji i zašto narod ne prihvata ovakvu podelu u opoziciji. Kad imate situaciju da su najniže penzije u regionu, da imate poljoprivrednike na ulicama, da imate prosvetne radnike u štrajku konstantnom, i vi ne možete da animirate ljude kao opozicija da priđu vama. Imate 20% i više ljudi koji su protiv vlasti, ali nisu za opoziciju. Ja mislim da je problem u nama, evo i u nama i u svima nama. Ima ljudi u opoziciji koji su i tekako kvalitetni i u ovoj konstelaciji, i u Stranci slobode i pravde. Ne čuju se, udaljeni su. To mi moramo da radimo ako hoćemo nešto da menjamo. Što se tiče Evropske unije, ja ne znam ovo što u čemu je tu problem. Ja mislim da smo mi mnogi previše licemerni. Volimo Rusiju, busamo se u grudi, a decu upisujemo u Nemačku, Španiju, Švajcarsku, tako da pitanje je potpuno i Rusija i Evropska unija. Ja mi za sto, čirilica i latinica za mene sto, ja sam apsolutno za Evropsku uniju bez ikakvog ustezanja. Da li može? Pa naravno da može. To je pokazano na milion primjera od Švajcarske do Kipra da je Evropska unija. Sad moramo da pokažemo karakter i stav i možda nas neko bude i cenio zbog toga, a ne nekog podaničkog duha. Da kad god neko nešto kaže, mi samo klimnemo glavom. Kako sam pričao, a? Ma li još neko nešto da pita ovaj Željko, on je glavni pošto vodi sindikat, ja sam samo uzvodio. Izvolite ako ima neko nešto pita, ako nema, da se rastavimo. Hvala na pažnju. Hvala. Pomaži Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.